Zlatna značka Kulturno-prosvetne zajednice Srbije za 2020. godinu, koja se dodeljuje za dugogodišnji doprinos razvijanju kulturnih delatnosti, za nesebičan, predan i dugotrajni rad i stvaralački doprinos u širenju kulture, naroda i narodnosti Republike Srbije, dobila i naša koleginica Nataša Ilić-Jovanović. Zlatna značka je prestižna nagrada i kao i druge, svaka nagrada me gura napred, daje vetar u leđa i mnogo mi znači. To je samo dokaz da sam na pravom putu. Sedeti na sceni Narodnog pozorišta sa svim divnim umetnicima, jer ovo se odnosi na sve sfere umetnosti, ne samo na novinarstvo i na autorski posao na televiziji, i nekako se osjećam ispunjeno. Prosto je to divno kada neko primeti da se ti trudiš i radiš, jel, zdaš u nešto kao što je ovaj naš posao. Kulturno-prosvetna zajednica Srbije inače ustanova kulture od nacionalnog značaja, ali moram dodati i Ministarstvo spoljnih poslova, takođe Republike Srbije, i Uprava za saradnju sa dijasporom i Srbima u regionu. Tako da moram da pozdravim i sve ljude koji žive van granica Srbije. Vas da su se emisije koje sam radila u karijeri dopadale i bile gledane i u dijaspori. Tako da ovo eto negde jeste važno reći. Godina, mlad, zelen, ne znaš ni šta želiš zapravo, ali sam se prijavila na audiciju, primili me na televiziji Novi Sad tada. Prošla sam kroz sve vidove novinarstva, voditeljstva, kroz sve redakcije, na kraju se zadržala u zabavnom muzičkom programu i nikada nisam zažalila. U okviru istog sam radila toliko toga i ja toliko toga volim da radim. I kvizove, emisije kolažnog tipa, i putopise, i kuvarske emisije, i svašta nešto. Međutim, univerzum, onaj gore, me uvek vraćao na put kada je u pitanju negovanje tradicije, narodna i tamburaška muzika, i uvek sam se negde vratila na taj kolosek. Prvo, muzička kutija, NS+, moram da je izdvojim. Tako je nekako sve krenulo. Tad sam krenula da učim i urednički posao i voditeljski, i da se upoznajem uopšte sa narodnom muzikom i ove. Potom, na RTS-u sam radila jedna pesma, Jedna želja, gde sam na javnom servisu, vrlo ozbiljnom, pratila Ernu Perić, autorku i urednicu, od koje sam mnogo naučila. Ona je etnomuzikolog, kako drži sve pod kontrolom. I orkestre, i scenu, i nas voditelje. I onako mislim, tako da to je bila izuzetno važna lekcija. I na koncu neka pesma kaže, koja evo iza mene je 8. sezona i zaista je doživela i uspeh i gledanost. I ko će da neguje tradiciju i da ima misiju da neguje ne materijalnu kulturnu baštinu, nego javni servisi. Mislim, mi prosto imamo i obavezu i zadatak. Tako da sam ponosna i hvala moje medijskoj kući i menadžmentu koji mi daje odrešene ruke da ja kreiram kako to mislim da treba, a ova nagrada, između ostalih, samo govori da sam na pravom putu. Meni je cilj da gledaocima to pitko prođe i da svaka pesma, sve što se kaže, dopre do njih. Jer onda se vraćamo na ono, da, imamo misiju. Ja sam na tom putu da negujemo tradiciju. Znači da im ostane u uhu, da oku bude gledljivo i dopadljivo i da negde ostane. Tako se neguje tradicija, zar ne? Kupit ću ti cipelice i čizmice na štiklice, da ih nosiš, da te gledam, ali da te nikom ne dam. Da ih nosiš, da te gledam, ali da te